Da li ste ikad čuli za krastavce koji se kisele na suncu? Hajde da ih napravimo. Za početak, dobro ćemo oprati krastavce i iseći vrhove. Nakon toga ćemo ih zaseći na četvrtine, ali ne skroz do kraja, ostavite mali deo neisečen. Ovaj letnji recept je must have u našoj porodici. Nijedno leta ne može da prođe da se bar jednom nedeljno ne napravi tegla krastavaca. Eto, toliko koliko ih volimo, svi porodično. Kad ih isečemo, uzmemo veću teglu. Ova ima 2,5 litre. Litraža je bitna, posle ćete vidjeti zašto. Uzmem krastavce, teglu malo položim jer je lakše da se stavljaju. I poslažem sve krastavce. A na vrhu krastavce položim. Ukoliko imate veću teglu, možete i njih uspraviti, totalno je nebitno kako slažete, samo je bitno da ih nabijete. Kad smo završili, uzmemo oko 2 litre vode i stavimo 2,5 kašike soli. Znači na litru tegle, ide 1 kašika soli i stavim 2 kašike sirćeta. Neko stavlja i hleb, ali ja ne volim sa hlebom, ja stavljam sa sirćetom. Dodala sam je mirođiju, koliko je ne volite ne morate stavljati, i nalijemo i ostavimo da se krastavci kisele na suncu 2 do 3 dana.